Dobrodošli ljudi. Danas ću vam pokazati svakakve stvari na mom kompjuteru. Kao što vidite, ja prvi put snimam na kompjuteru. Samo malo da namestim kameru, onda sam tablet. Ovo je tablet od mog brata. Vidite što dugo nisam izbacivao klipova, upravo da to pričam. To je zbog pokvarenog tableta. Samo zbog pokvarenog tableta. Moj tablet je bio pokvaren. Moja tetka je kupila moj bratu tablet. Evo ga, upravo njegu snimam. I evo, ajmo da počnemo. Htio sam da vam pokažem programe koje sam skinuo. Evo, Camtasia Studio 8. Onda Photoshop. Imam Minecraft. Da. Imam Photoshop. Evo ga ovdje, Photoshop. I Fraps. Yes, to se meni javlja. Evo ga, Fraps. Screenshot. Evo, scan, haki, video cam haki, eto ga. Znači Fraps, ja sad to neću. I samo sam htio da vam pomenem da ćemo snimati neke igrice, Minecraft ćemo snimati. Imam i mod Pack, Crazy Craft i šta ono baš i Pixel moneta, je bilo dobro. I možeš da voziš tu biciklu? Da, možeš da voziš biciklu. To je inače Poke Pack, nije Pixel Money baš. I ovo je FIFA World. I to je to za epizod, ćao! Šalim se. Nije to bilo za tu epizodu, samo sam se malo šalio. Sad ćemo završiti. To je drugi klip. Evo. Nije drugi klip, vidiš da traje 2 minuta i 17 sekundi. Mislim, ne znam, tako meni piše novo. Ovdje ćemo mi završiti naš klip. Mi se vidimo u sljedećem.